dobra, ali njeno ponašanje mi je odvratno. Ogovarali smo je, Miki i ja smo pričali. Nije Miki, on je slušao. Ne, i Miki je dobro slušao, je. Kao na pustom ostrovu, tu se šetala, kaže, ne bih otišla sa njom nikada na pustom ostrovu, ima tu neku negativnu energiju. Mislim da smo je precenili. Ljudi se upoređivali sa Jovanom Misicom, ja sam mislila da je najkulturnija, da je zaista je pokazala sada sve, apsolutno, što se kulture tiče i toga, ali jednostavno, ona je prelepa devojka. Daj, devojka, ne može da zaplače koliko je crna, kao crna. Ja to rekla. Pa star mala. Ne, u smislu tom što razumeš taj njen stav i ta njena arogancija i komentarisala sam tebe, Mateja. Ona je prelepa devojka, jedna od najlepših u kući. Više ljudi zaukali ste se. Okay. Jednostavno, nema taj X faktor, ne radi muškarca, ta njena, to je to što se Mati zapravo nije dopalo, znači nema taj X faktor, može ona da izgleda lepo koliko hoće, kao što je prelepa i prezgodna, ali to njeno drsko, nadmeno ponašanje, kada je voditelj nešto pita, Maca kada je bio u emisiji, a onda kuca, to smo isto pričali, uzeli su Tunu i ovu i ona, Mateja, jel ćeš da kupiš nešto? Mateja, kupi nešto i meni, Mateja. Kad je Mateji ostalo 700 dinara u prodavnici kad si bio. Nije to bilo, nego sam rekla da zamijeni nešto. Evo Fran je tu bio, može da potvrdi, nego da zamijeni nešto. Nema karizmu, sve je nekako prelepa je devojka, ali je Jovana Misica imala karizmu. Šta ste naporni više? Što poredite nju sa Bilo Kim? Naporni sa tim da poredite nju sa Bilo Kim? Zato se ljudi porede, daleko je ona od Jovane Misice i Tare. Hvala ti. Marko, drži ruku celo večer. Mislim, na ovu temu. Evo, Marko, izvoli. Ako je neko Anđelo ogovarao, najviše je to sam, vjerovatno ja. Ne, šta želim reći? Ja ću sada reći, pa ne, nije to za hvalca, ali eto, tako je bilo. Šta se tiče Anđele, ja sam imao mogućnost da provedem s njom 2-3 dana, ne sad neko druženje, ne znam ja šta, ali sam uspio malo ju upoznat, ono, barem dok smo učili za tekst, za drugu viziju, pošto smo imali zajedno taj nastup. Tiše! Viktorija! Pa ja mogu reći... Što si sad došla tu? Ja mogu reći... Ajde, vrati se na svoje mjesto. Čim mi dođeš, gužva je. Nastavi. Nastavit ću. Ja mogu reći, generalno, Anđela kao Anđela, nije ona loša cura, nije ona zločesta. Ali taj njen sav, šta sam primijetio i sad nemoj se ljutiti, stvarno ne spuštam. Ti si izuzetno živčena. To u životu vidio nisam. Zverka je zaboravio Manovića. A ne može tako, ne može. Dobije MP3 da ja i ona slušam. Ja slučajno moram na WC da pišam 10 sekundi. Ajde. Zato što čeka drugi šta da ljudi se za MP3. I sad hoću da kažem, u konačnici, ta drčnost, ta bahatost, ta negativna energija, to je tako. I sad ću ovako reći, znate šta mi malo Anđeli fali? I sad ću reći, ne, ja ću odlučit kome ja to dajem, kome ne dajem. Fali mi malo onako da ti da malo duše, onako čisto na malo, malo da se otvori, malo. Ne mora ona tebi, ne znam, ti nema zvijezde skidat se. Pa ja ne želim prema tebi. I znate šta se tu kaže, Milane? Ona jest takva, a znate šta ću vam reći samo na to sve? Šteta što je takva. Ona je prva. Šteta! Dobro, meni je super što ti vjeruješ da sam ja takva. Evo iskreno, Milane, majke. Meni je to super. Ja sam moro, tanke. Jel me se slatilo? Šta je rekao? Jel me se slatilo? Ne, nego šta je rekao? Šteta! Šteta što je takva. Aha, takva, ali šteta! Tako je, premićo! Pa nije šteta, ja ne želim to! Nije više. Dobro. Okej, nećemo sad cijelo večer o njoj pričati, ljudi. Okej, idemo dalje. Pitanje... Pitanje za Zlatu.